Dobar dan, dobri ljudi, pozdrav iz Egipta, iz Hurgade, divno jedno mjesto da se prezimi. Ovo mi je prvi put da idem na more zimi i mogu vam reći da je strava osjećaj i da nema uopšte razlike od letnjeg mora. Dakle, ovdje jedino što dan traje do pola pet, sve ostalo je regulare, voda je topla, sve je kako treba, pogotovo ko voli kitesurfing i windsurfing, to je meni sljedeća akcija. Verujem da ću svake zime bar malo da provedem ovdje. No, nebitno, u zadnje vreme dosta engagementa na društvenim mrežama, hvala vam puno na svim porukama, podrške na lepim pitanjima i na svemu ostalom. I juče mi je nešto palo na pamet, pošto je baš bilo dosta pitanja, baš je dosta bilo nekih gotivnih priča, saradnji vamo tamo, palo mi je na pamet da napravim jedan klip sa vašim pitanjima i mojim odgovorima, jeli, i da na taj način napravimo neku, ajde, zanimljivu priču, neki zanimljiv kontent, ajde, jednostavno iskoristimo ovaj lepi pejzaž koji sam tražio 15 minuta. Drugari moji, pa da pređemo na pitanja, da vidimo kako stvari stoje. E, za početak, to sam htio da vam kažem, verovatno ste i u naslovu vidjeli koje steroide koristim, šta mislimo o anabolicima, Winstrol, da ili ne, i šta misliš uopšteno o steroidima, koju hemiju koristiš, koje steroide si koristio i tako da, šta misliš o nedozvoljenim supstancama u sportu. Sad ću vama da kažem malo o tome šta ja mislim. Pazi, nedozvoljene supstance, to je jedno veoma delikatno pitanje. Nekada je, na primjer, kreatin bio nedozvoljena supstanca, a danas je, na primjer, to najistraženiji, ajde da kažemo, jedan od najkorišćenijih suplemenata. Tako da, ono, delikatno vam je to pitanje koje su supstance nedozvoljene, koje su dozvoljene i šta uopšte to znači. S druge strane, anabolički steroidi, konkretno povećanje nivoa testosterona u krvi, samim tim i performansi, samim tim i izgradnje mišića i mnogo toga drugog, ja lično nisam za tu stvar, umeo sam to da razumem dosta puta, te evo ko priča o tome. Umeo sam dosta puta to da razumem nekako kad je to neki profesionalni nivo, kad je to neki profesionalni sport, ali suštinski, što se mene lično tiče, ne verujem da bih to ikad radio. Jako me zanima, zato što mislim da je negde budućnost ovoga čime se ja bavim baš u tome, iz prostog razloga što hormoni određuju mnogo toga u telu, ali tek su se u Americi pojavili, ajde da kažem, ti saloni kozmetičke, hormonske terapije i sigurno da mnogima pomažu, pogotovo muškarcima sa niskim nivom testosterona i tako dalje. Ali, i opet ću vam reći, ne znam pretjerano o tome, mislim da dosta znanja može da se pokupi od nekih drugih ljudi, kao što sam malo pre pomenuo Šimeta koji je ispričao sve šta je radio do sada. Mislim da je to poučno i da ne treba to shvatiti da je nešto loše. Svako radi ono što mu se radi, svako radi ono što ima uverenje da će njemu da pomogne i tako dalje. U svakom slučaju, ja to ne radim. Dakle, ništa nisam probao i pravo da vam kažem, dosta se bojim tih stvari. Pozdrav tebra, da li smatraš vijaču dobrom zamenom za trčanje? To kaže Paja. Pajo, brate, ja ne mislim da je vijača zamena za trčanje. Trčanje su neki brzi koraci, a vijača su neki skokovi. Što se tiče same kardioaktivnosti, opet se razlikuje. Neka dupla vijača je verovatno nešto intenzivnija od laganog trčanja. Single vijače je dobre za pojedine sportove. Ja bih rekao i jedno i drugo. Jednostavno ne bih menjao jedno za drugo, radio bih sve, što više aktivnosti mogu, što više raznovrsnih stvari koje uključuju što više, ajde da kažem, mišića, načina kretanja i tako dalje. Da li je dobro raditi kardio treninge svaki dan? Sve zavisi koji su ti ciljevi, ukoliko želiš da unaprediš svoje kardiorespiratorne sposobnosti, da, ukoliko želiš da dobiješ na masi, ja nisam za to, mislim, ono, to te dosta troši, opet zavisi kog si telesnog tipa, kako prerađuješ hranu, kako taložiš masti i mišiće i tako dalje. Treba postaviti ciljeve i onda u svakom slučaju trenirati, jesti i ponašati se u skladu sa njima. Živeti u skladu sa svojim ciljevima. Da li si se takmičio u crossfitu i da li planiraš da ideš na neko takmičenje? Jesam. Nisam se pretjerano takmičio, to je uglavnom po Srbiji, Hrvatskoj, još ponegde pomalo. Da li planiram? Iskren da budem, nekad da, nekad ne. Skoro sam napunio 35 godina, sad sam master i cenim da bih bio dobar, da bih se dobro pokazao na većini takmičenja gdje bih se pojavio. Ali jednostavno sad imam mnogo više nekih drugih planova, čini mi se da sam u tom nekom posljednjem poglavlju popravljanja svog kretanja i nekih, hajde, zanemarenih mišićnih grupa, tako da
ne znam, u fazonu sam da neću sigurno još da jurcam ka tome, ali daleko od toga da bih rekao da to više neću. Ja stvarno mislim da hoću. Kako biti bolji crossfitter? Trenirati pametno. Crossfitteri od svog početka dobiju ogromnu količinu novih pokreta, trzaja, nabačaja, gimnastičkih, hodanja na rukama, kardio vežbi, svega ostalog što jeli nisu radili celog života, i onda taj instant napredak i želja za instant dobrim rezultatima u stvari stvara povrede, a glavna stvar u vezi svega toga je oporavak. Glavni deo svog tog treninga je da se brzo oporaviš, da onda možeš još više da treniraš, pogotovo stvari koje su veština, i naravno da možeš dobro da se odnosiš prema treningu snage i eksplozivnosti, da ispunjavaš sve ono što se od tebe traži ili što sam tražiš i da jednostavno napreduješ. Tako da, pre svega pravilan pokret na 6 mjeseci, godinu dana treba deloadovati sve pokrete, popraviti malo tehniku i onda sa tom novom, boljom tehnikom raditi efikasnije, bezbolnije i jednostavno bezbednije, na kraju krajeva ne povređivati se, to je suština svega. Tako ćeš biti bolji crossfitter i želim ti da budeš bolji crossfitter, a to je pitao Cule247. Nešto o pregledu mladih rekreativaca, neki test opterećenja i slično. Ono što ja radim prvo test kretanja, jedan screening onako koji proverava kakva su ti stopala, kakva su ti kolena, kako ti rade kukovi, kako ti rade leđa, da li si simetričan, kako funkcionišeš po dijagonali, kako ti rade lopatice, ramena i to. I onda u skladu s tim naravno postavljamo neki trening koji se odnosi i na korekciju i na ojačavanje i tako dalje. To je neka, ajde da kažem, moja verzija te priče. Daj neki savjet kako podići samopouzdanje. Koliko je ovo dobro. Ljudi, znate šta? Samopouzdanje se podiže sa uspehom u stvarima kojima se baviš i sa uspehom u ljudskim odnosima. Tako da neko ko nema samopouzdanja u ovom trenutku, ko jednostavno se boji da izađe iz mišije rupe, boji se da se obrati ljudima, boji se da započne posao, boji se da promeni posao i tako dalje, savjetujem ga pre svega da uči, da se informiše i da se usavršava. Sad, postoje razne, ja sam na primjer bio dosta zatvoren i dosta nedostupan, dosta knjiga o govoru tela sam pročitao, dosta knjiga o nekoj psihologiji ljudi, kako ljudi reaguju kad se pojaviš, kako reaguju na određene stvari, kakav je ovo govor tela, kakav je ovo govor tela i tako dalje. Možete jako dobro da se informišete o svemu tome danas kad su informacije tako dostupne, i baš vam to preporučujem nekako da se usavršavate sa svih strana, mislim da onda dolazi samopouzdanje. I s druge strane, probajte da se bavite onim što volite. Ako radiš ono što voliš, verovatno ćeš imati više uspeha, osjećat ćeš se bolje, bit ćeš nezavisan i svoj na svome, i onda će samopouzdanje iskočiti. I naravno, na kraju krajeva, nekad mora onako na juriš da se udari, tako da ono, ne možeš uvijek baš da osjećaš samopouzdanje u vezi svega, nekada jednostavno, ono, moraš da slušaš nešto iznutra u sebi i da na mišići izguraš priču. Preporuči nekog motivacionog govornika. Ko nije pročitao Tim Ferrisa 4-hour work week ili ti četvorosatna radna nedelja, kako god da hoćete da ga prevedete, najtoplije preporučujem. Naravno, morate da uključite onaj bullshit filter i da se ne obazirate na svaku normalnu stvar koju mislite da već znate, nego jednostavno ja na svaku knjigu gledam, ako izvučeš jedan pasus, zapamtiš ga i ideš nekako tim putem. Ti si u stvari dobio iz te knjige od tih 2 sata, imaš tih 30 sekundi koji su jednostavno mnogo dobri, tako da ono, ako to koristiš u životu i ako iz svake knjige izvučeš dosta i samo to nadograđuješ, mislim da si u dobroj poziciji. Konkretno od Tim Ferrisa dobio sam ono pravilo 80-20. Dakle, 20% vremena za 80% rezultata u svemu što radiš, u poslu, u treningu, u svemu ostalom, umjesto 100% vremena za 100% rezultata. To je mnogo bolje, jer 20% vremena za 80% rezultata znači da sa 60% vremena imaš 240% rezultata. Ovo sam ja izmislio, brate, ja sam taj tvoj motivacioni govornik, a to je rekao Afan. Dakle, Afane, ja i Tim Ferriss, šalim se naravno. Afan, isto, please pričaj koju minimalnu školu treba završiti za taj posao, da li si ti lično pokrenuo gradnju tih gymova? To je, bre, ja sam iznajmio prostor
od grada Beograda i od sportskog centra Vračar za sad za svoje dva džima. A da li treba završiti školu kod nas, još uvek to nije neophodno ukoliko ti imaš interesovanje, ukoliko se baviš stvarima, ali opet ukoliko se ti ne baviš stvarima, ukoliko ne želiš da saznaš, ukoliko ne istražuješ trening, ishranu, suplemente, fiziologiju, biomehaniku, sve ostalo, nećeš verovatno imati uspeha. Tako da, škola da, DIF da, ali u svakom slučaju mnogo rada sa strane, mnogo interesovanja, to će te dovesti na pravo mjesto, tu gde želiš da budeš. Darek Strinest, car, kaže: kako se nositi sa time da još uvek nisi tamo gde si hteo da budeš, a daješ sve od sebe duže vreme? Duže vreme, brate moj, to ti je relativan pojam. Naša planeta verovatno postoji milionima godina, tako da za nju ovo je ono, kakva sekunda, ono, kakva milisekunda. Mislim da prosto treba biti uporan, treba biti istrajan, preispitivati šta radiš i na koji način radiš, kako pokušavaš da dođeš do svojih ciljeva, i onda na tu foru, bukvalno, i upornost, izgurati to što treba da izguraš. Tako se nositi s tim. Da postoje samo srećni trenuci i samo uspesi, a ne ono čekić i neuspeh, onda jednostavno ne bi ni znali da cenimo uspeh. Tako da, kad uspeh dođe, idemo dalje. Da li preporučuješ kreatin mlađima od 18 godina? Pa, znaš šta, u suštini, u tom nekom periodu razvoja mislim da stvarno nema potrebi, da se treba okrenuti dobroj ishrani i nekom optimalnom unosu makro i mikronutrijenata. Nema ništa štetno u tom kreatinu, mi ne možemo da ga proizvedemo toliko koliko možemo da ga imamo na raspolaganju ako se suplementiramo malo. Dokazano je najbolji suplement i ja mislim da sam ja već recimo sa 15-16 godina uzimao kreatin, imam savršeno zdrave bubrege i sad sa 35, tako da po meni da, okej. Ali ne moraš još, ne moraš da žuriš, bolje gledaj one najvažnije stvari da ispuniš, pa tek onda uzimaj suplemente. Koliko dugo treniraš crossfit? 8 godina. Kako testirate klijente pre nego što dođu? Dakle, imamo taj test, to je neka napredna varijanta FMS-a, gde vidimo kako rade svi zglobovi, kako se čovjek kreće, da li je stabilan u poziciji skleka, iskoraka, čučnja, pretklona i tako dalje, i onda na osnovu toga pravimo neki program korekcije, neki program snage i neki kružni trening, uvek je li da se prizove sreća i znojenje. Kako početi sa treningom posle COVID-a, pita me negativni hedonista. Burazeru, žao mi je što si dobio COVID i verovatno da je potrebno, čime to tako pitaš. Ono što ja mislim je da to dosta zavisi od toga koliko je trajao i kakav je bio. Dakle, možda nije loše odraditi neki skener pluća, postoji snimanje krvnih sudova da se vidi da li ima nekog zgrušavanja. To su one neke najekstremnije mere po meni. S druge strane, možete jednostavno iskoristiti ono pravilo 4 nedelje, gde ćete prve nedelje da smanjite intenzitet 40%, druge 30%, treće 20%, četvrte 10% i pete nedelje trenirate kao pre nego što ste se razboleli. To mislim da je sasvim ok, to je neki postepeni ulazak u trening. Gledajte da ne radite mnogo ponavljanja od jedne vežbe, da se ne bi mnogo upalili, i to je otprilike to. Mada, ja znam dosta ljudi koji su se vratili sljedećeg dana, išli po osjećaju i prošli dobro, tako da je to cool. Da li si ikad bio na Kosovo i da li planiraš uskoro da ga posjetiš? Pravo da ti kažem, jesam kao klinac, skoro nisam bio. Moj brat Kvarc, bacite pogled na njegov klip, u stvari njegov vlog iz tri dela, bio je u Prizrenu, ove godine u Prizrenu, baš treba odgledati, prelepih kadrova, divna priča, i ja sigurno planiram što pre da odem, nadam se s njim, on je jako dobar saputnik za sve akcije, pa i za to. Pozdrav Vuče, koje su najbitnije mišićne grupe za funkcionalnost prosječnog čoveka? Pa najbitniji su ti u suštini kukovi, tu ti je centar mase i kor. Tu se događa u suštini sve, naravno, ukoliko imaš loša ramena, ukoliko su ti lopatice otvorene, ukoliko su ramena na unutra, sva je prilika da će i kukovi da se pokvare. Čovjekovo telo, čovjekov skelet je jedna savršena stvar, jedan savršeni sistem, i tako ga treba i gledati, i u svakom slučaju ono što je bliže kičmi, to je važnije. Ali ako se pričamo šta prvo popraviti kukove, ojačati leđa da mogu dobro da rade, zadnjica mora da postoji i da bude funkcionalna, stomak treba dobro da radi, lopatice treba da budu uz leđa, isprsi se, ramena nazad i dole, a onda idemo dalje. Hoćeš li snimiti trening sa Škabom, Mihajlo Rile? Hoću, brate, toliko sam vremena provao sa Škabom i trenirao, tako da
verovatno će se desiti i to, nemam pojma, ono, ako imaš neku gotivnu ideju, samo da nisu njegovi ultramaratoni, ja sam za, brate, daj pa ćemo da vidimo, razmotrit ćemo. I Vučetić, kad će video trzaju, brate, za malo da ga snimim pre dva dana, u prvom timu Vračar sam bio nešto i nisam uspeo s momcima da se organizujem, treba mi neko od mojih trenera, Zamorče, da bude, brate, da bude ona nema lutka koja se kreće u skladu s onim što ja pričam. Tako da očekuj video vrlo uskoro. Da li znaš kako ukloniti strije IK 0? Iko, uklonit ćeš strije, ja ne znam da li možeš da ukloniš strije, ali mislim da možeš da ih ublažiš, postoji ona Šaljićeva krema, mislim da je to nekima bilo dobro, verovatno postoji neki laserski tretmani i tako to, ali ne znam iskreno šta da ti kažem u vezi toga, ne znam da li se mogu ukloniti, probaj Šaljićevu mast, toliko znam o tome. Dalje, mrtva kao pomoć za nabačaj, a Kujović, mrtva kao preduslov za nabačaj, Tevra, zato što jednostavno treba da znaš kako da stisneš leđa, kako da se postaviš, kako funkcioniš u tvoje poluge, a onda ideš dalje. Šta misliš, brate, Samardžić 88, da li tegovi imaju uticaje na rast? Samardžić, ako si 88. godište, ne znam, jedino ako imaš dete, mislim da ne, mislim da je sve do genetike, dužina kostiju ti je predodređena kad se rodiš, čisto sumnjam, verovatno možeš tegovima ili nekim specifičnim sportom da utičeš na to kako ćeš izgledati, kog ćeš oblika biti, u stvari nevjerojatno nego sigurno, ali ne postoji uticaj tegova na rast, deca treba da treniraju maksimalno pravilno i sva je prilika da će možda i više porasti ukoliko je tako. Mišljenje o comfort zoni, Radaković 0. Mislim da je comfort zona jako opasna stvar i da je svi tu negde imamo, neki od nas to priznaju, neki ne priznaju, ali mislim da treba se toga paziti, treba biti baš onako svestan svega toga i stalno se izbacivati iz comfort zone, praviti sebi challenge za karakter, za mozak, za telo i sve ostalo i da ćeš onda biti cool nekako i bit ćeš realan prema svim dobrim i lošim stvarima koje ti dolaze, lakše ćeš ih podnositi, lakše ćeš se nositi s njima. Čime bi se bavio da nisi vlasnik teretane? Ja toliko stvari volim, znaš da sada radim i za Noko, snimam ovaj YouTube što sada gledaš, ima još drugih stvari, zanima me obrada drveta, pravljanje razno raznih stvari, ko zna šta bih bio, ali u svakom slučaju ja ne verujem u onu teoriju jedan čovjek, jedno zanimanje, mislim da je to, da je svačiji život daleko veći dar i da se treba baviti sa mnogo, mnogo više stvari. Knjiga koja je na tebe ostavila snažan utisak, kaže Radaković isto, upravo čitam knjigu Sapiens. To je knjiga koju svako treba da pročita za mnogo bolje razumevanje sveta oko sebe i kako je on nastao. Obavezno must have, must read. Koji bi savjet dao 16-godišnjem sebi? Samo napred, bavi se onim što osjećaš da treba da radiš, mada sam se ja time i bavio i sa 16 godina. Radi na sebi, sve će se isplatiti. Čini ljudima i budi dobar zato što će ti se sa neke druge strane vratiti jer bitno je kakav si ti, a ne šta su oni tebi uradili ili nisu uradili ili uzvratili i to je to. Kako da nam život ne preleti? Nemoj drkate telefon, brate, nemoj da radite te stvari koje su automatske radnje, ono, scrolluješ po feedu, ustaneš ujutru, opet scrolluješ po feedu, uveče pred spavanje gledaš neke gluposti na YouTube-u. Mislim da se treba ograničiti pre svega u tim stvarima, mislim da vreme treba provoditi dosta onako smisleno, sam, dobro organizovano i tako dalje i da će onda život trajati duže i biti sadržajniji i biti puniji nekih realnih stvari kao što su voda, sunce, šuma, životinje, ljudi, kontakti, normalne emocije, a ne veštačko lučenje serotonina, dopamina preko elektronskih uređaja i nekih ono preintenzivnih podražaja. Čime si se bavio u prošlosti? Radio sam na fakultetu za sport kao asistent, radio sam kao trener, još neke onako sitnije stvari, nešto što nema veze sa sportom, to je to otprilike. Pozdrav legendo, šta misliš o Wim Hof metodi disanja i kakvih benefita ima kod sportista? Mislim da je strava stvar, radim Wim Hof metodu već dve godine i baci pogled na moj video sa Ade. Kupo sam se u Adi pre metar dana, brate. Koju si poziciju igrao u košarci i koji ti je omiljeni košarkaš? Omiljeni košarkaš trenutno Nikola Jokić zato što kida Jokara. Ja sam igrao poziciju broj 2, što nažalost u tom trenutku sa 190 cm visine nije baš bilo nešto perspektivna stvar po mišljenju nekih drugih, mada i nije da nisam bio perspektivan, ali trebalo da igram playmaker. Na kojoj strani je bolje spavati? Ja mislim da je bolje spavati na desnoj strani. S leve strane je čuka,
a i naš gastrointestinalni sistem je napravljen tako da hrana iz želuca u tanko crevo ulazi bolje ako spavaš na desnoj strani. Tako da ono kad odmaraš posle ručke, to obavezno na desnu stranu. Koliko dugo treniraš? Imam 35 godina, počeo sam da treniram basket sa 8. Znači 300 godina. Mišljenje o piramidalnim prevarama tipa Herbalife i slične kompanije. Ja ne mislim da je Herbalife i da su slične kompanije prevare. To su samo jednostavno kompanije koje prave svoje proizvode i marketing u skladu sa onim što im ide. Kod nas je taj piramidalni sistem vezan još za Kirby 90-ih godina, koje je malo starije, setiće se, to su neki supersonični usisivači koji su funkcionisali tako da oni to nekom prodaju, onda taj kad proda nekom drugom zarađuje neku masnu proviziju. Tako radi i Herbalife, tako rade i mnogi drugi. To kod nas ne prolazi upravo zbog tih loših iskustava od ranije, ali suštinski to je jedan multilevel marketing sistem, je nešto što radi u svetu i ono, respekt za onoga ko je to smislio, zato što na nekim stvarima definitivno uspeva. Ja isto imam taj neki stav ono da to negotivim, lično mi se ne sviđaju uglavnom ti Herbalife proizvodi, koristio sam ih ranije kao klinac kad sam bio u fazonu da ih probam, ali ono, šta da ti kažem, ne mislim ništa dobro o prevarama generalno, a ni o Herbalife. U kojoj satnici, Katarina Milić, trudim se da svim devojkama odgovorim, da boostujem malo prisustvo devojaka na ovom kanalu. U kojoj satnici se rasporedio svoje obroke tokom dana? Ja volim da to bude 9, 2, 7 uveče, ako mogu. Možda čak i ranije da večeram pa da ne jedem do kraja dana, taj fast mi prija. Ili jednostavno ako sam jeo kasno, da ne jedem recimo do 12, 1 i onda oko keca jaja, pa neka četvorka, pa neka sedmica, osmica, devetka, to bi nešto bilo idealno za mene, ali naravno svako treba da sluša sebe. Ako ti se jede 2 puta dnevno, jedi, ako ti se jede 7 puta dnevno, jedi 7 puta. Koje čajeve treba piti i zašto su oni dobri? Ja stalno pijem organski zeleni čaj Chun Mi, mislim da ga ima u DM-u. L-tijanin ima zeleni čaj, jako važna stvar za nas i na neki način zeleni čaj te mnogo bolje razbudi, zdravije te razbudi od kafe, dobiješ taj neki što na engleskom kažu relaxed alertness, tako da to je to otprilike od mene, znam i da su ovi neki domaći čajevi dobra stvar, ali nemam pretjerano iskustva. Da li može da se kupa u Egiptu? Dijana, make-up može, znači temperatura vode je 22-3 stepena, kao leti, rekao sam. Da li ciljevi sa kanalom i teretanama Jovanović M4? Ciljevi sa kanalom su mi veliki, voleo bih pre svega da stignem do 50.000 kada planiram da napravim mali zaokret i da prosto više toga ponudim, verovatno ću moći i više ljudi da uključim u samu izradu sadržaja, to će biti super. Moći ću da ponudim neke jako kvalitetne digitalne proizvode, možda neku garderobu kvalitetnu. Mislim da kao krajnji neki ishod svega mogu da napravim jako dobar uticaj kako na mlade, tako i uopšte na naciju, da ona postane zdravija, da ona postane svesnija i tako dalje, ali to je negde na dugom štapu. Što se tiče teretanama, želim da jednostavno okupljam najbolje društvo iz Beograda, možda i šire, i da probam da napravim neki fazon franšize, da jednostavno prvi tim bude dostupan i u nekim drugim gradovima, jer mislim da je to korisno. Pavke 55, kako da izdefinišem mišiće? Brate, pregledaj one sve moje klipove o ishrani, mislim da ti mnogo mogu pomoći i mislim da jednostavno treba da se fokusiraš na zdrave izbore namirnica i naravno kalorijski ili energetski deficit. Da li suplementi treba se konzumiraju samo u određenom periodu? Svaki period je određeni period, jedi pravu hranu, koncentriši se na prave izbore i suplementiraj se onako svesno onim što ti treba da dodaš. Trening na odmoru bez teretane. Dosta toga bodyweight može da se uradi. Možeš uvijek da poneseš sebi gimnastičke karike, one su jako dobra stvar za dosta toga i mogu da se okače svuda. Možeš da poneseš vijaču, možeš da poneseš neke elastične gume, da dodaš malo i naravno dosta trčanja, plivanja ukoliko je more dostupno ili neka druga voda i tako dalje. Mislim, ono, bezbroj stvari može da se uradi na odmoru i ja obožavam da treniram na odmoru, da budem aktivan, a ne kao ono da samo ležim i da čekam da prođe to vreme. Da li dodatno opterećenje, ovo je dobro pitanje, na zgibu
i propadanju utiče na donji deo kičme. Pazi ovo, sve zavisi kako držiš dodatno opterećenje. Ukoliko okačiš neki pojas onako oko struka, jako ti vuče lumbalna leđa, onako još imaš izraženu lumbalnu krivinu, može da se desi da te onako preterano razlači, pogotovo ako stavljaš veliku težinu i nisi u fokusu sa tim korom. Tako da treba biti pažljiv u tom smislu. Mislim da jedino tako može da utiče. S druge strane, mišići koji se tu aktiviraju su mišići gornjeg dela tela i teško može da utiče to na donja leđa. Po tvojom mišljenju, koliko je bitna ishrana, a koliko trening? I jedno i drugo mislim da je mnogo... Opa! Zašlo je sunce, drugari. Malo je sati da bi zašlo sunce. Ne sviđa mi se to, ali dobro. Ishrana je jako bitna i trening je jako bitan. Sve zavisi zašta opet. Ukoliko pričamo o nekim gainsima kao mišićnim i to, ishrana je jako bitna, bez premca je ona onako na vrhu, ali trening je u svakom slučaju bitan kao neki stimulus da bi mišići rasli i da bi to sve bilo kako treba. Integrity Hemp, gde ste drugari, šta misliš o CBD-u na način da pomaže kod oporavka mišića i upala nakon treninga? Ljudi me to pitaju zato što sam skoro uzeo CBD ulje i doneli su mi u Srbiju, probao sam ga, super stvar, meni konkretno se najviše vidi na spavanju, dakle spavam dosta dublje, dosta se bolje odmaram i rekao bih da mogu da spavam sat vremena manje, da se osjećam možda i još bolje nego da sam spavao sat vremena više, upala i oporavka, stvarno se dobro osjećam i pre toga, ne bi sad mogao da kažem kao 100 puta se bolje oporavljam, ali osjećam uticaj na to, osjećam i čak uticaj na raspoloženje pomalo i to, ako verujete, uspio sam da budem još opušteniji, još više se smijem, još više ono da dišem duboko i da budem lagan, tako da topla preporuka. Kako izbeći povrede tetive zglobovi hide sale ili hide sale? Sale, sejle, brate, pre svega pravilan pokret i postupno učenje, nema kompleksiranja, lagano, dosta informacija, plati trenera ukoliko imaš love i take it easy. Kako trčati sprinteve kao početnik, Lazar Janković? Nemoj da trčiš sprinteve, lagano trči kao početnik, ojačaj sve što treba da ojačaš da bi trčao brže, posavetuj se s nekim. Boli me unutrašnji deo noge svaki put kad trčim po betonu, da li vežbati više noge ili ne trčati po betonu, negativnih hedonista, iskuliraj malo beton, trči u manjim dozama, nemoj uzmeš trčiš 10 km odmah, istrči malo, 2-3 puta po 400 metara s nekim odmorima, napravi sebi neke čučnjeve, neke trbušnjake između da ti opet bude intenzivno, a da jednostavno nema toliko udaraca na to koleno. Opet kreatin. Ljudi, šta je s tim kreatinom, brate? Mislim da je kreatin super. Imate onaj moj klip, 6 suplemenata koji su najbolji i najbezbedniji, pogledajte to. Moj cilj u životu, reinkarnirani Spartak. Moj cilj u životu je da budem srećan, da se osjećam dobro, da budem okružen dobrim ljudima, da utičem na mnogo ljudi da budu bolji za sebe, da budu srećniji i da živim dugo. I da svi moji žive dugo. Gde sebe vidiš za 5 godina? Vidim sebe van grada, na jednom velikom imanju, gde imam svoj studio, gde imam svoju garažu veliku za trening, gde imam svoju radionicu, gde imam smeštaj za dosta ljudi koje mogu da zovem na retrite, kao i naravno prijatelje i sve to, da se malo time bavim, da malo nadogradim ovaj fitness turizam kojim se bavim i kapiram da ću jedno 6 meseci biti u Beogradu i okolini, a da ću 6 meseci biti na putu, mislim i sad nije daleko od toga, verujem da ću možda i još više putovati, to je to, ono, 5 godina i nije tako kratak period, tako da ono, ko zna šta sve još može lepo da se dogodi, ja očekujem dosta toga. Reinkarnirani Spartak, da li jedeš nešto odmah posle treninga? Često da, u svakom slučaju gledam pre svega da uzmem dosta šećera, da moje telo ne bi krenulo da taj šećer nadoknađuje iz mišića, to jest nekog drugog izvora, tako da natovarim se nekim prostim šećerom što pre, ako me neko pita, dve banane gruni posle treninga, to je sasvim dovoljno. Da li si se nekad depilirao i mišljenje o muškoj depilaciji? Nisam se depilirao. Koristio sam za grudi onu prskalicu što kao sprži dlake. Brate, spržite celog. Ali u suštini ono, skraćujem dlake na telu. Ne volim nešto ono da se bude preterano dlakav. Naravno, nemam ništa ni protiv. Ne volim da su žene dlakave. Ne znam da li to se neko ne slaže. Sigurno ima ko se ne slaže, ali... Ja se izvinjam. Da li postoji opcija da se ide s tobom na Lastov ili neko drugo mesto? Na Lastovo, da, to je otvorena stvar. E sad, 12. septembar je jedan termin, skoro popunjen,
a 25, tako nešto, od nedelje do nedelje, 25. jun, tako nešto, znači kraj juna, početak jula je taj prvi termin, može da se ide naravno, objavljivaću i ovde, objavljivaću i na Instagramu i ono, poželjno je da se ide sa mnom, šta ti kažem, mislim ono, u svakom slučaju mislim da će biti popunjene ove 2-3 grupe koje smo planirali i ono, pitaj me na Instagramu, naravno, tu mogu voice message da ti odgovorim, sve je lepo, ja sam za. Na drugo mesto, ne znam sa koje misliš drugo mesto, za sad nema nekih ponuda tu. Da li koristiš neke suplemente? Saša Stanić, pozdrav iz BiH, pozdrav za BiH, Tebra, koristim kreatin, redovno, trudim se da čak ni ne pauziram s kreatinom, mada se nekako spontano desi da ispauziram, s vremena na vreme whey protein, i ovo malo nešto omega-3, magnezijuma, D3. Šta misliš o dekstrozi? Mislim da je to fair izvor šećera, ako pričamo sad o prašku kao dekstroziju, mislim da je to fair izvor šećera za posle treninga, ok, da ga staviš i u proteinski shake, taj posle treninga, ili neke naporne kardio aktivnosti koje ide na izdržljivost. Kad si počeo da se baviš fitnessom, Matija Dragutinović, i da li si završio neki fakultet? Završio sam privatni fakultet ekonomski, kad sam počeo se bavim fitnessom, pre jedno 12 godina, recimo. Evo još jedno to pitanje što se tiče fakulteta, dakle, završio sam Alfa ili ti Janićije i Danica Karić, fakultet za trgovinu i bankarstvo, onda sam završio master na istom fakultetu, tada se zvao Alfa, i to iz menadžmenta u sportu, dakle, hteo sam da se prebacim na tu priču, jer sam shvatio sam ovde uzeo šta sam trebao, i onda sam završio 3 godine doktorata na istom fakultetu, isto menadžmenta u sportu, nisam radio rad, ali sam radio na Union univerzitetu, na fakultetu za sport, bio sam asistent na 4 predmeta i sve je to nekako jedna dobra priča i dobro iskustvo za mene, drugari. E, i video sam, imao još par pitanja samo ovde, nadam se da ovaj klip neće ispasti predugačak. Koja su ti duhovna ubeđenja o vežbanju? Duhovno ubeđenje u zdravom telu, zdrav duh, brate. Mislim da ne možeš da budeš zdrav u glavi, to me ulgrim. Mislim da ne možeš da budeš cool, da ne možeš da budeš zdrav u glavi, da ne možeš da budeš dobro raspoložen, da dobro rezonuješ i da imaš dobre odnose sa ljudima ukoliko nemaš zdravo telo. Jednostavno, ono, telo je tvoja večna i jedina kuća. Mišljenje o suplementaciji cinka, kreatinu, omega-3, cink pažljivo, verovatno ako popiješ jednu kuticu cinka nećeš nešto pretarano loše da nabaciš sebi, ali cink ume da bude toksičan ukoliko uzimaš previše, omega-3 da, i to EPA i DHA, dakle ona ALA se nalazi u biljnim izvorima, uzimamo je verovatno dovoljno ukoliko zdravo jedemo, ali EPA i DHA suplementacija obavezna, kreatin da, rekao sam 100 puta. Da li je ovsena kaša zdrav izbor za doručak? To je jako dobro pitanje, zato što jeste, ali mislim da ovsenoj kaši treba dodati neki dobar izvor proteina, da li je to merica proteina, da li je to grčki jogurt ili tako nešto. Ovsene imaju dosta dobrih vlakana i ugljenih hidrata, ali nemaju tako kompletne proteine, tako da kompletirajte proteine u ovseni. Na kojoj si trenutno kilaži i da li radiš masu ili definiciju? Pričaj o bumper tegovima. Eto, završit ćemo s tom masom ili definicijom. U ovom trenutku sam u nekom all I can eat fazonu, dakle pokušavam da dobijem malo mase, ali ja nikad ne radim masu ili definiciju jer se ne bavim bodybuildingom. Moje shvatanje treninga je mnogo šire, mnogo se lepše bavim time, tako da pokušavam da dobijem malo mase, uvek volim da imam dobru definiciju i to je otprilike to. Drugari, hvala vam puno na bezbroj pitanja, uživao sam čitajući ih, odvojio sam ova neka pitanja koje su mi zanimljive i opet sam ovdje napravio selekciju freestyle-ovo. Pozdravljam vas, hvala što ste bili uz mene i nadam se da ću uspjeti još nešto dobro da vam snimim ovdje dok sam na moru. Uživajte, budite mi dobri, čuvajte se i naravno uradite sve što možete za sebe i okolinu da sve bude bolje i prijatnije. Aj, ćao!